U svim školama u Srbiji je današnji dan počeo na ovaj način, intoniranjem naše himne. Svečano, za sve učenike škole, a posebno je današnji dan važan za naše đake prvake. Vi ste još jedna generacija prvaka koja dolazi u našu školu i mi smo srećni zbog toga. Ovde ćete da učite, da se družite, da budete dobri, a mi, vaši nastavnici i zaposleni u školi, ćemo se sa vašim roditeljima dogovarati i imamo isti cilj da od vas napravimo dobre ljude, da iz ove škole posle 8 godina izađete kao dobri ljudi i sa znanjem i da nastavite svoj put i život. Želim vam puno zdravlja i sreće u životu, a roditeljima želim da kažem da se ne plaše. Znam da je ovo uzbuđenje na neki način. Jednom imate đaka prvaka ili ako više dece imate, ali jedno dete je uvek jednom đak prvak. Ne brinite, mi smo vaši partneri u obrazovno-vaspitnom procesu. Vrata su vam uvek otvorena za bilo šta, tako da smo tu da sarađujemo.